Reper Stefan Đurić Rasta izašao je iz kućnog pritvora i sada je ponovo na slobodi. Kada mu je skinuta nanogica, Rasta je nastavio da radi ono što najviše voli, a to je da nastupa. Održao je spektakularni nastup u Beogradu u klubu Kasina, a pre nego što je izašao na binu, dao je izjavu za naš portal. Nedavno je izjavio da on i njegova bivša žena Ana Nikolić grade kuću za svoju naslednicu Taru, a sada je otkrio kako napreduje gradnja. Gradimo ćerki kuću, ali joj više gradimo budućnost u svakom smislu. Nekretnina je jedna od stvari koja je najsigurnije kada nekom ostavite. Može da se osloni na to, uvek će imati vrednost. To je pravac u kome mi razmišljamo. Istakao je reper. Tara ide u vrtić i konačno ima svoje vreme. Pripremao je za školu, za socijalizaciju, jer su nove generacije zbog korone u velikom nedostatku toga, a mi se trudimo da se kod nje to ne oseti, ispričao je Stefan.